Space, the final frontier. I zamislite sada muziku koju peva Rihanna. Znači Star Trek. I evo nas ovde, posmatramo ovog novog Ben Hura koji nema nikakvog smisla. Šta kažeš? Biće dobar. Ne. Ne izgleda dobro. Ne izgleda Ben Hur dobro. Ali kažu za Shallows da će da bude strava. Da, ako volite filmove sa ajkulama, onda Shallows je prava stvar za vas, verovatno. Niko ne voli Blake Lively. Kako niko ne voli Blake? Apsolutno niko. Ne, ali voli je, Ryan Reynolds je voli. U guzu. No, sve to na stranu, došli smo da ocenimo film koji se zove Star Trek, koji je treći deo u ovom novom univerzumu kada se timeline menja, a u stvari 13. deo ako gledate sve kompletno. Dakle, Kruniću, kakvi su utisci? Star Trek 3 je daleko bolji od Star Treka 2 i mnogo bolji od Star Treka 1. Ne, lažem. Bolji od Star Treka 1, daleko je bolji od Star Treka 2. Super je Justin Lin. Ispostavlja se da Justin Lin ume da režira. Da, odličan je. Ne, ispostavlja se da Justin Lin ume da režira. To sam rekao. Čuo sam te prvi put. U svakom slučaju, super je, baš je dobra zabava, užasno je zabavno. Vuče malo na te TOS korene, The Original Series. Oni su svemirski brod Enterprise koji odlazi na nepoznatu planetu i tamo im se dešavaju koještarije. Dakle, u suštini kao svaka Star Trek serija ikada, s tim što ova ima gomilu nekih omaža originalnoj seriji, čak se na fotografiji pojavljuju originalni likovi. Nažalost, Anton Jelčin, onaj glumac, je umro, pa onda neće moći da bude Scotty u nastavcima, tako da ćemo da vidimo kakve će to posledice da ima na timeline, taj njihov i na seriju. Da, na četvorku. Da, u kojoj je Thor. U kojoj je Thor. Da, to, hoće da ga angažuju, zato što je... Prestani Chrisa Hemswortha da zoveš Thor, on nije samo Thor, on je more than that. Samo Thor. Samo Thor. Dakle, to je Thor u svemiru. U svakom slučaju, Thor je Kirkov otac. Thor u svemiru je Kirkov otac. A da, znam, u prvom delu je isto Kirkov otac. Pa zato je u četvorci. Okej. Mislim, to su neke sad kao priče i priče... To sad uopšte nije bitno vezano za ovaj film koji smo zapravo gledali, koji je odličan i koji je pravi letnji blockbuster, tako da, bez obzira da li ste gledali prvi, drugi ili onih 10 delova ranije, ovo je bukvalno najbolji mogući izbor sada u ovom trenutku da možete da idete sa devojkom da gledate film ili ukoliko ste devojka sa devojkom ili momkom, u zavisnosti šta su vaše preference. Mislim da sam se sad malo zbunio, ali jasno je da možete svog partnera da vodite na film i da vam bude lepo dok jedete kokice. I takođe 3D nije loš. Osim što ko voli 3D. Ali nije loš. Pa dobro, nema veze. U svakom slučaju, svaka preporuka za taj film i još samo da ocenimo posle... 4. Ma čekaj, mora ono da prođe. Šta? Ocena! Koja? Za film Star Trek 3. 4,5. Moj 4,5 uvek. Uvek! Kakva bedna prečkolska fora. Šta da radim? 4,5. 2 srpske reči za vas. Share i subscribe.